ogroman rad, ali znači disciplina, odgovornost u radu, zna se ko šta, ko treba da pije, ko treba da, da vodu nosi. Znači, tamo je takva organizacija. Znači, ako je vlasnik vlasnik, znači ako on kaže radniku, uradi to, bez pogovora kreći. A drugo što se izuzetno gostoprimljivo. Gde god smo se pojavili, bili smo dočekani kao rođena braća, ispoštovani, ugošćeni, nahranjeni, napojeni i pokazali su nam sve što nas je interesovalo i onda smo išli dalje. E, kad smo bili u posjeti ovom plasteniku, znači oni su automatizovali i setvu salate. Oni imaju jednu prostoriju gde je uređaj za mašinsku setvu salate. Gde je direktno u kontejner seju, tako da je to najteže posejati salatu, pošto je svaka semka mora da ide posebno. A ona je sitna i onda to oduzima puno vremena. A oni imaju znači, sejalicu automatsku koju senzor ima sve to puni kontejnere, znači buši kontejnere, zasejava i posipuje i onda oni to teraju u tamo gde se salata niče. E, kad iznikne salata, onda se ručno prebacuju te čašice koje se postavljaju u te hidroforske otvore. I onda, znači, kad se izvadi, koren je veći nego stablo. A drugo, to je povoljno, salata uvek može sveže da se, znači ona sa čašom ide i ona uvek je sveža kod kupca. I u megamarketima se tako nosi, zajedno sa čašom. I onda ko želi, on u megamarketu ga odseče i uvek ima svežu, sam praktično svaki kupac sam bere salatu.